večeras predsjednica studentskog parlamenta Nikolina Milunović, student prava i kriminalistike. Dobrodošla Nikolina. Hvala vas našla. Sada u nekoj drugoj ulozi. Da, i jako mi je prijatno iz ove pozicije. Drago mi je. Također je sa nama i potpredsjednica studentskog parlamenta Zerina Kadrić, student nemačkog jezika. Dobrodošla. Bolje vas našla. Također je sa nama i sekretar studentskog parlamenta Tarik Dudić, student prava. Dobrodošao, Tarik. Hvala. Nije bilo prilike da ranije popričamo malo u emisiji o delatnostima studentskog parlamenta. Pa smo sad napokon se okupili i možemo pričati o tome šta vi zapravo radite. Ali pre svega zanima me kako su prošli izbori, Nikolina. Pa prošlo je sve u najbolji redu. Naravno, po pravilniku samog univerziteta, odnosno studentskog parlamenta, kako i sam je nalaže. Inače, to funkcioniše da sa svakog departmana našeg univerziteta zapravo imamo predstavnike svojih departmana, gde dalje biraju između sad predloga samih studenata ko će biti predsjednik studentskog parlamenta. Sa svakog departmana znači imamo po jednog ili dva predstavnika. Naravno, to zavisi i od same grupe koliko ima studenata na tom departmanu, gde se zapravo između dva ili više kandidata, u ovom slučaju bilo dva kandidata, glasa za predsjednika studentskog parlamenta. Nakon toga tu je naravno i profesor jedan koji je u komisiji među studentima kako bi sve prošlo u najboljem redu, gde se dalje naravno pristupa i izboru zamjenika predsjednika studentskog parlamenta i sekretara, gde sam predsjednik studentskog parlamenta zapravo predlaže ko će biti zamjenik, gde se opet glasa naravno strane studenta, glasa ko će biti zamjenik studentskog parlamenta, a imenovanje samog sekretara to čini predsjednik studentskog parlamenta. Zanima me samo još nešto, da li su vas izabrali studenti? Da, da. Znači, biraju studenti sa svih departmana. Odlično. Da li si očekivao da ćeš biti izabran za sekretara? I kako je uopšte tvoja funkcija? Pa tako da sam već četvrta godina u studentskom parlamentu, tako reći najstariji, nadao sam se i drago mi je što sam dobio tu funkciju i ovim zahvaljujem se našoj predsjednici jer je ona i potpredsjednica su izabrali jer je to njihov deo, a moj posao je da vodim evidenciju o svim dešavanjima, o zapisniku i sve uglavnom šta se radi na studentskom parlamentu. Tako reći njihova desna ruka. Odlično. Zerina, kao potpredsjednica studentskog parlamenta, šta se od tebe očekuje? Pa očekuje se sve ono zašto me predsjednica ovlasti i naravno kad je ona sprečena da dođe, da prisustvuje sastancima, ja sam ta koja će voditi sastanke i koja će održavati koja će snositi sve odgovornosti. Da, a recite mi, ko su sve članovi studentskog parlamenta, pored vas, ko je još član? Dobro, ovo je neki uži krug studentskog parlamenta, znači nastroje, a onda su poslani svi studenti. Naravno, svi studenti su deo parlamenta, jer mi sve predstavljamo studenti i nema tu sad izdvajanja. S tim što sa svakog departmana zapravo u okviru tog departmana imamo njihove predstavnike. Tako da u studentski parlament znači su predstavnici svi departmana i mi. Da. A reci mi, Tarik, da li su profesori otvoreni za neke nove ideje? Da li prihvataju vaše zahteve? Pa što se tiče profesora i univerziteta, šta god zatražimo, oni izađu u susjed koliko mogu, na primjer, jer su nam uglavnom te našli, mislim da je parlament uvek u vremenu kad su predavanja odobrili su nam da sa tih grupa po jedno, dvoje koliko da može da izostane i uglavnom izađu u susret šta god nam je potrebno. Odlično. Vi dobili ste i novu kancelariju. Da, jasno. Naravno. To je pozitivna strana ovog posla. Odlično, vi ćete svi na okupu. Da. Da. Super. Koje su vaša prava zapravo, Nikolina? Prava jako mala, obaveze jako velike. Pa šalim se, prava, najveće pravo i ono što vas čini nekako ponosnim kao predsjednika studentskog parlamenta jeste to što vi predstavljate studente. Pored toliko studenata, znači u moru studenata, zaista dobri studenata sa našeg univerziteta, imam tu čast da predstavljam njih. I to je ono i pravo i ono neku odgovornost koju su oni meni dali, koja me čini ponosnom i stvarno sam ponosno nekako na to. Ne doživljavam tako lako ovu ulogu, iako je to sad, ajde recimo samo studentski parlament, ok, ali biti predstavnik nekako u svojih generacija starijih od mene i onih mlađih je zaista privilegija u tom smislu.
Da, a zanima me da li može neko biti izbačen iz studentskog parlamenta ako ne radi nešto što se možda zapravo od njega očekuje. Šta misliš, Zeri? Uglavnom ne dolazi do takvih situacija zbog toga što su svi odabrani od strane svojih kolega sa smerova i onda to su uglavnom veoma dobri studenti koji žele da učestvuju u svim idejama, u svim organizacijama, večerima i ne dolazi do takvih problema, ali po pravilniku ima taj neki član koji se odnosi na tri minusa, da slijedi izbacivanje, da, ali pa, ne dolazi do toga, nije upravo, se još desilo. Da, upravo to govori o zapravo ozbiljnosti samog parlamenta i zaista tome treba da se pristupi na jedan ozbiljan način. Iz tog razloga je i pravilnik nekako i definisao sve to, da u slučaju da neko izostane bez opravdanog razloga sa sednice tri puta, da će biti smenjen, jer opet ta grupa, taj departman možda zavisi od tog predstavnika. E sad, ne ide da cijela departman ispašta zbog jednog studenta koji nije mogao da se odazove sednici i koji nije žela da prisustvuje sednicama. To je jedan od načina. Postoji još ovaj više način, ni stalno neko mesto i ne može niko da vas smeni, ne. Opet, naravno, tu su studenti koji igraju glavnu ulogu, gde i kao ja, kao predsjednica studentskog parlamenta, mogu biti smenjena ako ne obavljam svoju dužnost, kršim sam statut univerziteta ili ne shvatam ozbiljno ili zloupotrebim svoju funkciju, tako da kao i oni, kao i svi ostali studenti, znači, prosto ovde je bitan taj kolektivni rad. I meni je drago što imam ovakvu ekipu oko sebe i mislim da je, da možemo dalje da delujemo, zaista je bitno sa kim radite i bitno je koga birate kao svoje saradnike. Kada je o ovom užem krugu, zaista je na dobra energija, zaista lepo sarađujemo, lepo radimo, nema onih nesuglasica sad koji se ne znam javljaju, naravno svi mi imamo negdje mišljenje i stavove, ali to uvek na kraju ono biramo neko jedno rešenje zapravo za sve studente, jer opet je ova uloga gde zapravo zavise svi studenti od nas i zaista smo ovom nekako pristupili jako ozbiljno. Da li je nekada došlo do tog sukobnog mišljenja? Pa, do sad nije, baš što se nas tiče, zaista nije. I zbog toga mi je drago, kao što sam rekla, da su oni moji saradnici, da sa njima radim. Stvarno se slažemo i super funkcionišemo. I što se tiče dalje studenata, nekako su nas prihvatili na samom početku, zaista su nas prihvatili, zaista nemamo problema još uvek. Nadam se da ih neće ni biti. Odlično. Zaboravila sam da vas pitam, koliko traje vaš mandat? Pa godinu dana. Mislim, opet jedna se školska može, godina. Da, može se opet birati ovaj. Da. A s obzirom na to da sledi raspust i da studenti jedva čekaju malo da odmore, da li se možda planira neko putovanje, neki odmor koji ćete priuštiti, tako da kažem, studentima organizovati? To jest. Da, planira se. Evo prvo to neko putovanje koje se planira jeste sad 15. 16. 17. januara. Planirane su zimske igre na Kopaoniku. Sad malo nas je ova situacija oko virusa zaista sprečila da ostvarimo sve ono što smo negdje želeli, ali kada na neku situaciju ne možete uticati, ne možete promeniti, onda je potrebno samo da je prihvatite. Tako i mi prihvatamo ovaj virus, prihvatamo celokupnu ovu situaciju i ne treba život da stane, mi idemo dalje. Naravno, s poštovanjem svih mera kako stručnjaci nalažu, bit će organizovane zimske igre, a u ovom prilikom ja i pozivam sve studente sa našeg univerziteta da se prijave. Ne bi li bilo da se nama prijave ili da to kažu svojim predstavnicima departmana i gde se mogu dalje informisati oko samog programa zapravo zimskih igara. Eto, još jedno druženje i zaista nas očekuje jedan lep period sad pored ispita, pored svih obaveza. Biće nam zaista lepo, zato neka se svi prijave. Naravno. Ko sve može učestvovati u tom programu? Pa što se tiče, mogu učestvovati normalno naši studenti sa Internacionalnog univerziteta i mogu i drugi sa strane, mi pozivamo sve kogod je u mogućnosti da se prijavi, da može sa nama ići na putovanje. Odlično, čuli ste 15. 16. 17. januara, je li tako? Da. Odlično. A reci mi, Zarina, šta je cilj tog programa? Pa cilj tog programa je sama zabava, zbližavanje studenata, kako studenta, tako i ljudi koji nisu odavde, malo neko relaksiranje od samih ispita, predavanja, skretanje misli na druge stvari, onda sam provod tamo.
Da, pa mislim da je to najbolja prilika da studenti, jer znamo da imamo studente iz Crne Gore, da se zbliže, da se što bolje upoznaju, zar ne? Upravo tako, studijski dani nisu samo učenje, ispiti, zaista ne treba samo na tome da se svodi sve to. A šta je ono što ćete pamtiti kroz studiranje? Upravo ono što ste pamtili kroz osnovnu i srednju školu, zar ne? Nekako su nam te ekskurcije zaista ostale upečatljive nekako i to su neke uspomene koje nosimo sa sobom. Meni je drago što naš univerzitet nudi to. Nama nudi i uvek su otvorene za sve ovaj, naše predloge, za sve naše ideje. Eto, između toga zapravo i ovo na Kopaonikove zimske igre koje se organizuju. Odlično. Sada, šta je uopšteno vaš cilj? Da li ćete vi samo raditi na tim nekim putovanjima ili će tu možda biti još nekih dodatnih aktivnosti? Pa naravno da nisu samo putovanja. Putovanja su samo jedan deo zapravo celokupno našeg programa i svega ono što mi želimo da postignemo. Prvo, mislim, studentski parlament je tu parlament zapravo koji se bori, reprezentativno telo koje zapravo zastupa negde studente i bori se za njihova prava i za njihov neki status. Pored toga, bitno je da kroz studentski parlament zapravo mi svojim idejama nekako doprinosimo zapravo samom univerzitetu, odnosno profesorima, ali opet da profesori naravno i sam univerzitet ima sluha za to, da čuju naše ideje i da njihove ideje i naše ideje nekako sjedinimo i zaista ovaj jedan program samog studiranja bude što bolji i što efikasniji. I to nam je zapravo cilj, da nakon studiranja, zapravo našeg studiranja koji je još par godina samo, sorry, godinu, neko dve, ovaj, se završava i da nekako ostavimo iza nas neki trak, da kažemo je to smo uradili, tim studentima će sigurno biti bolje. A zatim, evo ova situacija sa virusom, jako nam je bitno ovaj, ta studentska služba. Zaista su nam informacije jako bitne, jer nekad ne možete dolaziti na univerzitet samo da bi uzeli neku informaciju kada su predavanje, kada je ispit, već je bitno da vas studentska služba obavesti na što efikasniji način, kako ni sebe ne bi nekako ugrozili, tako i tako ni ostale. E, upravo je to ono na čemu mi radimo. Prethodne generacije, ovaj, prethodni studentski parlament je zaista radio na tih humanitarnim akcijama i, ovaj, i sve to nekako i mi planiramo i da nastavimo da radimo, onda su tu knjižene večeri, tribine, debate, sve to nekako nama zaista u programu. Ali opet kažem da uvek zavisi od ove situacije, mi ne želimo da dovedimo opasnost ni sebe ni druge, znači da smo nekako ove godine zaista ograničeni što se tiče toga i da zaista zavisimo od mnogo faktora, da nismo mi ti koji sad donose odluke koje zavise samo, mislim, zavisimo samo od nekako svojih stavova, svojih mišljenja, svojih ideja, ne, ove godine smo nekako sprečeni po tom pitanju, ali nekako ćemo se boriti da iz ovog zaista izađemo što jači. Naravno, korona je sputala sve nas u nekim našim planovima, ali bit će bolje, nadam se, na sledećoj godini. Reci mi, Tarik, što očekuješ da postigneš? Pa šta znam, sa našom predsednicom i potpredsednicom očekujem da nešto promenimo na ovaj, jer od ovih prethodnih, što bi rekli, mislim, predstavnika parlamenta i to očekujem neku bolju saradnju sa našim studentima, bolju saradnju sa profesorima, da sve što treba da mogu nama da se jave studenti, da pomognemo, da mislim uvek ima nekih problema na fakultetu, mislim kad su studenti u pitanju, ali da mogu nama da se obrate, da se to reši i da smo im tu, mislim, ono, na usluzi 24 sata, jer ipak smo mi tu da pomognemo njima. A što vi očekujete? Pa upravo da, kao što je Tarik rekao, bitna je ta saradnja. Ja kažem, koliko mi nekako, ovaj taj neki uži izbor nas troje, od nas mnogo toga zavisi. Ali ako sa druge strane nemamo podršku od studenata, onda prosto ne zavisi sve od nas. Zavisi sve od svih nas. Tako zavisi i od profesora. Nekako studentski parlament i kada kažemo borbu za prava, onda to doživljamo, aha, mi se borimo sad protiv profesora za svoje prava. A ne, mislim, to je pogrešno. Kada sa takvim stavom uđete, onda tu već ne može da se nađe neki kompromis. Znači, apsolutno. Profesori i mi smo na jednoj strani. I naš je zadatak isti. Znači, da usavršimo da nam bude što bolje. Da i taj studijski program i sve ostalo. Tako da kroz tu neku dobru saradnju zaista sa profesorima i sa studentima zaista očekujem da sutra možemo da izađemo i kažemo to smo promenili i to smo uradili. I to očekujemo, to nam je i cilj. Iz tog razloga smo negdje i prihvatili ovo, bar ja, a nadam se i oni, da kada nešto već radimo, da zapravo radimo i da to ima neke rezultate. Naravno. I da to ostane i za nas. Da. Da. Da.
Da, hvala vam što ste bili gosti ove emisije i nadam se da ćete svoju funkciju obavljati što kvalitetnije i da ćete uvek biti dostupni studentima. Hvala, hvala vam što ste nas pozvali. Nema na čemu. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji i prijatno večer. Šta će ti pričam? Ajde, pa šta je sad ići neko zlovački? Ja sam ušao, ja ne znam što sam se zbunila. Kao i sekretar studentskog parlamenta, Tari Kadrić... Mi voli snimi smo, znači da sutra... Idemo iz početka. Ajmo se. Za prezimena. Mislim da će da plaću od smijeta. Ljudi, bit će mnogo ručina, ajmo požurimo. Ajmo sama. Kao i sekretar studentskog parlamenta, Tarik Dudić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro. Kolina. Nijedne. Vidio se patike, dobro? Ne vidi se pačak! Ne vidi se, joj. Daj, pretani, kajte izbiti se. Super. Ili ovako. Sve ovo osjećate. Tarik Dudić, student prava. Dobrodošao, Tarik. Hvala. Dobre, odradili smo je, hvala Bogu, dobre. Dobre. E, ja skroz jažem, ne pazite, malim vas profesoricu. Mnogo ste azbini. Ajde, probajte svi. Da. Da. Dobroveče i eselamu aleikum, poštovani gledalci Sandžak televizije. Ne može to dobroveče i slavniku, nego svojedno. Dragi gospodje. Gospodin. Čuvam ti za književno večer, na ovaj uvijek, idem po kopovniku, da slušam ono... Nego da vodam po duboko stiču. Mi ćete pravi ekskurziju, da ide sve uvijek na kopovnik, dvije noći, bit će ful. Ovo rakad i djete Bogu. Nema, ja sam smo pisao već. Za Hamza Šir ne može, on je neozbiljen. Može, čovjek, ne ide. Predsjednica studentskog parlamenta... Sad ću se malo majke. Hajde. Izvini, molim te. Kao i sekretac ste... Nema. Može. Ja se ne imam. Ne moraš ni da predstaviš. Tako. Ja sam ne moram, ja onog puti. Samo reći ovo mlado lice, ja ću... Vidimo se. Kreni od mene. Dobro, ovo za... Dobro večer i dobrodošli. Dobro. Kolina. Nijedna. Vidio se patike, da ćemo? Ne vidi se pa čopi. Ne vidi se, ovo je.
Tarik Dudić, student prava. Dobrodošao, Tarik. Hvala. Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je. Nisam me, hvala Bogu, dobro je. Dobro je, dobro je. Ja, skozi ozbiljno, pazite, molim vas, profesoricu. Mnogo ste ozbiljni.